Spoznaj samog sebe i pobedit ćeš sve borbe. Ko želi da se bori, prvo mora izračunati po kojoj ceni. Ne postoji više od 5 muzičkih nota, ali kombinacija ovih 5 daje više melodija nego što se ikada može čuti. Pusti da tvoji planovi budu mračni i neprobojni kao noć i kada kreneš, udari kao grom. Usred haosa takođe postoji prilika. Pobednički ratnici prvo trijumfuju, pa tek onda ulaze u rat. Dok poraženi ratnici prvo ulaze u rat, a potom tragaju za pobedom. Da bi poznavao neprijatelja, moraš sam sebi postati neprijatelj. Kreći se brzo kao vetar i u zbijenoj formaciji kao šuma, napadaj kao vatra i budi miran kao planina. Čak i najfiniji mač zariven u slanu vodu će na kraju zarđati. Prilike se uvećavaju kada se ugrabe. Kada je neprijatelj odmoran, natere ga na težak rad. Kada je najeden, izgladnjuj ga. Kada je u mestu, natere ga da se kreće. Da pobediš 100 puta u 100 bitaka nije pokazatelj veštine. Da pokoriš neprijatelja bez borbe je pokazatelj veštine. Sagradi svom neprijatelju most od zlata preko kog može da se povuče. Prednosti i mane se prepliću. Prvo upoznaj mane, pa onda prednosti. Nije najveće umeće uvek pobeđivati u bitkama. Najbolje je pobediti neprijatelja bez borbe. Nepobedivost je stvar odbrane. Ranjivost je stvar napada. Onaj ko poznaje svog neprijatelja i poznaje samog sebe, neće biti ugrožen ni u 100 bitaka. Budite krajnje suptilni, čak i do nivoa bezobličnosti. Budite krajnje tajanstveni, čak i do nivoa potpune tišine. Na taj način možete upravljati sudbinom protivnika. Sposobnost postizanja pobede putem donošenja izmena i prilagođavanja u zavisnosti od protivnika stvari genijalnosti. Dejstvujte tek pošto ste procenili. Pobeđuje onaj ko prvi proceni šta je blizu, a šta daleko. Suprotstaviti se neredu redom, suprotstaviti se buci tišinom, znači ovladati srcem. Inteligentni uvek uzimaju u obzir i dobiti štetu. Pošto razmišljaju o dobiti, u stanju su da postignu veće uspehe. Pošto razmišljaju o šteti, u stanju su da reše svoje probleme. Oni koji vam dolaze nudeći mir bez uslova sporazuma, kuju zaveru. Oni koji su spremni da umru, sposobni su da učine sve. Ratnici koji se nalaze u smrtnoj opasnosti ne osjećaju strah. Kada nemaju kuda da idu, oni čvrsto stoje. Kada protivnik otkrije svoje rupe, napadnite bez oklevanja. Zauzmite prvi ono do čega mu je stalo i vešto preduhitrite njegove namere. Održavajte disciplinu i prilagodite se neprijatelju da biste osigurali pobedu. Ne upuštajte se u borbu iz pukog gneva. Borite se samo kada je to u vašem interesu, a ako nije, odustanite. Zavaravanje protivnika je sastavni deo ratovanja. Kada ste sposobni, pretvarajte se da ste nesposobni. Kada ste jaki, pretvarajte se da ste slabi. Svojom skromnošću pobedite njihovu oholost, izmorite ih uzmicanjem, stvorite razdor među njima, napadnite ih kada su nepripremljeni, dejstvujte kada oni to ne očekuju. U ratu nije važna upornost, već pobeda. Bolje je pokoriti neku zemlju netaknutu nego ju uništiti. Bolje je zarobiti neprijateljsku vojsku bez ikakvih žrtava s njihove strane nego ju uništiti. Onaj koji je dobar poznavalac ratnih veština pobeđuje neprijateljske snage bez borbe, osvaja gradove bez opsade, ruši države u kratkom vremenskom periodu. Da bi pobeda bila potpuna, morate onemogućiti svaki oblik otpora. Pobeđuju oni koji znaju kada se treba, a kada ne treba boriti.
U stara vremena sposobni ratnici prvo bi sebe učinili nepobedivima, a potom tražili ranjiva mesta svojih protivnika. Nepobedivo se krije u vama, slabost u protivniku. Nije potrebna velika snaga da bi se podiglo paperije, nije potreban oštar vid da bi se razlikovao sunce od meseca. Nije potreban oštar sluh da bi se čula grmljavina. Pobede dobrih ratnika se ne pominju po lukavosti ili hrabrosti. Stoga njihove pobede u bitkama nisu splet srećnih okolnosti, jer oni zauzimaju položaj koji ih sigurno vode do pobede, nadvladajući one koji su napred poraženi. Dobri ratnici se bore kada ne mogu izgubiti i predviđaju okolnosti koje njihovog protivnika vode u poraz. Nered se rađa iz reda, kukavičluk se rađa iz hrabrosti, slabost se rađa iz snage.